Бог! Nemojte sponzora tog žutog. Sa mene. Šta? Ne zna vaditi fuđa. Šta se re? Ha? A još malo. Još malo, stil mi. Stil mi ovo. Šta se re? Šta se re? Ne bude šumo. Nije nam nakljeno da nije nam nakljeno. Pa da. Bazi, ide Slušaj što sam kaš. Da, slušaj. Sve zna, vozit 53 godine. Skinny no hand tak. Pa ne ti tak. Ma neko želju provati kovo ste. Lak, lak, pogao kada. Ovo je Sepo. I to mi zajebaj, znači da svijeti. Kombinacija. Popio sam bajk. Podmaši ga. Ja mi dodaj prijatno tako. Tako. Penicu! Penicu! To je torba. Je gotovo? Jeste. Koja? Te lik na boks, to je to jedino, to je najbolji moj. Poštujem. Najbolji moj. Da kao na GoPro, pa moraš da stajat normalno, daj stajat normalno. Champion, ball out champion, world, ball out champion.
bravo, jebote, bravo.